Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip NZ. Ljudi moji, danas nastavimo dalje sa balkonskom farmom. I ako želite još ovoga, ne zaboravite da razvalite to like dugme. Naravno, opalite to crveno dugme, subscribe i uključite sve notifikacije kako biste znali kada izlazi sljedeći klip ili live. A mi ljudi moji, idemo dalje sa balkonskom farmom. Ljudi moji, kao što možete vidite, nalazimo se na našoj balkanskoj farmi. I posle 100.000 godina, konačno smo dobili neke subvencije od države. Kao što možete vidite, dobili smo 40.000 subvencija da kupujemo nove strojeve i nove džidžabiđe. Mada realno, znamo da nama novi strojevi ne trebaju, mislim trebaju. Ali brate, toliko dugo živimo u ovoj starodiji od kuće, znači buđ je udarila na kuću, havarija, unutra vlaga, star namešta, jedan se ova vrata otvaraju, gle kako škripe, kuda će da se raspadne sve. Ovi tapeti su stavljani pre 200 godina, kao što možete da vidite. Tako da, nemamo čak ni za televizor. Eto, šta drugo da vam pričam, znači ova vrata ne žele da se otvore više, koliko je zarođalo to sve unutra, kvaka i to, i ovdje nemamo ni televizor, nemamo, imamo jedan krevet ovdje sa spavanjem i to je to, znači, što se kaže, baš katastrofenzi. I mislim da je vreme da ovu ovdje kuću srušimo i da napravimo novu kuću, ali naravno u farmingu ne radi baš ako. Prodat ćemo ovu kuću i stavit ćemo novu kuću, pa ćemo da vidimo kako će to sve da izgleda. Našao sam par projekta koji mi se sviđaju što bismo mogli da stavimo umjesto ove kuće, ali pre nego što to uradimo, imamo par poslova koje moramo da sredimo na samim njivama, a to je da onu travu, to jest da sredimo one livade sa travom, trebali bi da sa onim grabljama to preokrenemo, da dobijemo slamu i da sve to pokupimo posle sa suncem. Tako da otići ćemo to da rešimo iz razloga što trebamo jednostavno da pokupimo sve to. Iako tu stvarno puno posla ima, ali dobro, šta da se radi, ljudevi moji, posao mora da se odradi, jel tako? Tako da idemo prvo, znači da prebacimo seno na drugu stranu, to jest, slamu, mislim sam na seno, da prebacimo na drugu stranu ovu travu da bi dobili seno i posle toga ćemo, jel te, da stavimo u redovi i onda trebamo to sve da izbaliramo. Već ste vidjeli kako to sve funkcioniše, nije neki težak i mukotropan proces, tako da ono, lagan jeze što se kaže, ali realno ljudi moji, ovaj Belarus, brate, znači mnogo mi se sviđa ovaj traktor, ne znam šta bih rekao, majke mi. Čak nešto kontam, pošto imamo dosta jaja da prodamo i ovih ostalih žiđobića, možda ne bi bilo loše da se tipak uzme i ono sunce kao. Da uzmemo malo bolje i malo veće sunce, da nam bude malo lakše, pošto ono ipak ovo nisu male njive, brate mili. Poprilično su velike za ono sunce koje mi imamo, to jest onu balerinu, kako god to hoćete da zovete, jel? Možda ne bi bilo loše da pokupimo to veće, neko, možda da bude i starije, nije bitno samo da je veće, mislim, ono, nije to nešto skupo. Pa čak i da prodamo ovo što imamo i da uzemo, jel te, to neko starije, a da je veće, jel? A, ona sunce ko sunce, brate, nema tu pokretnih delova. Vidio ovu vranu, alo, alo, će mi uđe u kabinu vrana, bre, bre, bože Petra, šta je s ovim vranama, bre, sve to poludelo, čovječ. Hoće voziti traktor umjesto mene. Vidite kako to baca ovako pozadi, jel? Raspršuje i jednostavno prebacuje tu travu da može brže da se suši i da se napravi slama. To je seno, brate, šta je meni sa slamom, čovječe? Konstantno pričam slama, a mislim o senu, znači vtf. Evo ga. Sve smo to pokupili. E, sad idemo na brzinu da se bacimo tamo na onu livadu, to je gore iznad naše farme, znate, onu napuštenu njivu što smo kupili, tako da ajmo tamo. E, nas ljudi, još malo pa smo stigli, znači samo tu sa desne strane, ako se ne varam, nam se nalazi farmicen, to je livadicen. Evo ga, evo ga, tu je. Ma da, ovo je mala livadica, ovo ćemo laganjeze da završimo. Da moramo da pazimo, vrati, ili da ne padnemo ovdje sa strane, vrati, to ne je bilo baš krasno. Samo lagano. Šta je s ovim vranama, brate, mili, koliko ima vrana ovdje? A žderu, verovatno ovdje, one zrikavci. Gledaj, gledaj. A, vidi. A slučajno sam... Slučajno sam ručno, brate, mili, potego. Ja gledam šta mi je stalo, čovječe. Vrana me zustavila pogledom. Bog te mazo, ej. Evo ovako, sad sam bacio sve iza mene. Da mi ne bude tu na početku, ono da lako možemo to da pokupimo sa suncem. Inače, ljudevi moji, kuća košta negde oko 50-60 hiljada evra. Poprilično je iste veličine kao i ova ovdje kuća. Tako da neće biti nešto mnogo veće kuće, ali će biti modernizowana, bit će nova. Ono, jednostavno izgleda daleko bolje
od ove ovde kuće koja je ono već stara 100 godina i trebala je da se menja odavno, ali eto nismo jednostavno imali para niti želje, a sada eto kad smo dobili tu subvenciju od države konačno možemo nešto da uradimo sa tim parama. Realno oprema nam ne treba, sve imamo za sada, tako da mislim da bi trebali da se počastimo konačno sa kućom ili sa tako nečim, da ne moramo da živimo u onoj rupetini. Ok, ljudi moji, sad ćemo da ostavimo ove grablje, idemo da zakačimo ono sunce i idemo do šopa da prodamo to sunce i da kupimo novo, da vidimo koliko možemo para uzeti za samo sunce i koliko košta, no, mislim novo, ne novo, nego ono da kažemo polovno, ali veće, jel, pošto ovo sunce jednostavno nije dovoljno veliko za naše potrebe, pogotovo kada budemo imali još neku livadu, brate, tek onda neće biti dovoljno. A jednostavno veće sunce, dosta lakše odradimo posao, ne moramo da se zezamo 16 puta da idemo gore dole da sređujemo redove, tako da mislim da će nam to biti preko potrebno, a svakako imamo i dosta para, a i ono, imamo i jaja i vune što trebamo da prodamo. Iz nekog razloga pčele nisu nešto baš radile, tako da meda nemamo. Ne znam da li se to nešto zabagovalo, ali dobro. Evo nas ovdje, ajde vidimo koliko možemo da uzmemo za ovo ovdje čudo. Znači možemo da uzmemo 3839 eura. Evo sada da vidimo koliko košta sunce iliti balerina, da je malo, da kažemo, veće. Aha, znači imamo ovo 6,5 metara, a ovo koje smo mi koristili je 3,4, znači duplo, da kažemo, veće. Ovo je 4,7 metara, košta 8000, ovo košta 1300, zato što je staro, brate, boga oca. Tako da, to ćemo da uzmemo, uzet ćemo crvenu, to jest ovu žutu boju, i to je praktički to. Idemo da to kupimo, 35 konja treba za taj stroj. Mi imamo sa Belarusom, ko zapravo imamo s Belarusom? Belarus ima 89 konja, Rakovic ima 133 i IMT ima 135. Znači 89, jel tako? Znači 89 konja ima ovaj Belarus. Sasvim dovoljno, iskreno, iznadio sam se koliko dobro radi ovaj traktor. Znači šta god da smo radili sa njim, nikada problem nije imao. Ni sa drvima, ni sa setom, ni sa oranjem, ništa, ništa, ništa. Znači odličan traktor i brz je, brzo se okreće. Znači stvarno sam se iznadio koliko lepo radi ovaj traktorice. Ni ne troši nešto mnogo puno, iako ono 30 litara nam je ostalo, 130 možda sam treba da sipam tamo, ali dobro, šta se radi, sipat ćemo neki drugi put. Idemo sada da, znači, sredimo ove džiđabiđu u redove. Se isliš i sa donjim putem, bog te mazo, ja gledam gdje je ovaj most, čovječe, nije mi bilo jasno. E, ajmo sada odavde da krenemo da vidimo kako će to da izgleda. Ovo je već leba, bato moj. E, vidite sada, znači sada sve ubacujemo ovako u jedan red, nema onog drndanja tamo vamo da ideš, razumeš, nego sve bato u jedan red i to je to. Ma nema, brate, ovo je već leba, razumeš? Možda ne bi bilo loše da i odavde ovako da okrenemo da pokupimo sve to. Čak je jako dobro skretanje s ovim strojem, ne mogu da verujem. Ja sam mislio da ću imati problema ovdje zbog ovih drva, ali zapravo, maltene, uopšte nemam problema, što je velike pohvale za ovaj stroj. Mislim sam da možda neću moći ovako lagano da skrećem i to, da neću biti toliko mobilan. E, gledajte, sada smo ovdje došli do problema malog, morat ćemo ovako da zaokrenemo. Znate šta ćemo ovdje da uradimo? Sad ćemo da se okrenemo ovako i onda ćemo cijeli taj deo koji je kod ograde da stavimo u jedan red, tipa ovako odavde. Moramo samo pažljivo ovdje da ne lupimo u ogradu, pošto je dosta blizu ograde. Evo ovako otprilike, ajmo lagano sve to da stavimo u jedan redicen. Odlično. I sad opet možemo od ozgo, jel te, da pokupimo. Da, vidite kako je to sada lepo ide. Znači, lepo su redovi napravljeni. Nema milion redova. Ma nema, brati. Milina, čista milina. Jedino što će nam praviti problem su ova drva, koja govorim već 16 puta da ću da ih likvidiram, ali nikako da ih likvidiram. Odlično, gledajte kako sad ovo krasno izgleda. Brate, 100 puta lepše izgleda, znači nevjerovatno. Koja je razlika kada imate malo veće sunce koje može da pokupi više ovog sena? U, ovdje će biti malo zeznuto zbog ovog ovdje drveta, ali lagano se to pokupi. E, stvarno sam se iznenadio, ljudi, iskreno nisam očekio da će ovo biti ovako lagano. Tu nam je malo nešto ostalo, ali dobro, to ćemo ostaviti tako. Idemo sada da završimo i onu livadu gore. Op, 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 op. Da li ćemo moći, ljudovi moji, odavde? Biće malo zeznuto. A light probat ćemo. Op, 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 op. Lagano, lagano, lagano. Moramo da pazimo, znači, na ove ivice vamo. Aj, malo je onako brdovita livadica. Tako.
Odlično, odlično. Brate, pokupilo je, znači... E, mada je bolje, ne bi valjalo, Boraz. Pokupilo je odlično. Ovo mi se baš sviđa. Sad moramo polako ovdje da idemo. Odlično, to je to. I pokupimo još sad ovo iza. Ma nema, brate. Par excellence. Znači sve smo to stavili u jedan red i sada ovdje da postavimo još u jedan. Dobro, možda dva, nećemo baš moći sve u jedan. Ali brate, topina. Topina. Poprilično brzo smo ovo završili. Možete misliti koliko bi nam trajalo da smo radili sa onom, pa da kažemo novijom balerinom, ali ova brate radi 100 puta bolji posao. Čak možemo ovako da stavimo sve u ovaj redić. Odlično. To je to. To smo, ljudi moji, završili. Sad ne bi bilo loše da se pokupi to sa balirkom. Tako da idemo to da napravimo. Al prvo ovo da ostavimo. E, sad će mi da bude mali problem kako ćemo ovo da uteramo u onu garažu gdje je bilo ono sunce. Da li uopšte može da stane tu? Sad ćemo da vidimo. Mislim da bi trebalo da može. Ali onako knap knapova što se kaže. Ma da. Staje, brapane, staje. Vrlo prosimno je opušteno. Znači, džiđarica. I idemo malo doperemo, brate, ovog Belarusa. Gledaj ga na šta liči. Znači, kavarija, kuda se kupa u blatu. A dobro, vidi se da se radilo, razumeš? Nema, blatobrani moraju da se cakle. Mora to da bude ko novo. Tako, brapane. E, idemo sada da zakačimo samu balirku i da izbaliramo ono sve. Jel nam treba za krvicen, razumeš? Moraju krvicen, imaju šta da jedu, brate. Nema tu sezancije. E, kad smo već kod toga, možda ne bi bilo loše da pokupimo prvo ovo ovde. Kad već imamo slame unutra i da izbaliramo ovaj ječem što smo, ja mislim, u prošloj epizodi radili. Da to izbaliramo jer ono, trebat će nam i slame. To je to. Imamo ono, bar jednu balu imamo. A i svakako ovo što pokupimo, posle nam ulazi i u sljedeću balu, tako da svakako treba pokupiti. Ne brnite se, pokupit ću i ovo što je sa strane. Znate da ja to sve uvijek pokupim, znači nema tu ništa da ostaje. E, radimo mi fuš. Pogotovo kad su u pitanju pare za našu farmicu. Sada pokupimo i ovo ovdje ispred, pa ćemo da se vratimo na ono što nam je ostalo tamo. Pokupimo ovo ovdje. Odlično. Znači maltene skoro smo imali za još jednu, brate, balu, ali malo će nam faliti. Ne veze, pokupili smo to. Idemo sada da se bacimo na onu livadu i da odmah krenemo ovo seno da kupimo. Znači vidite kako to brzo ide sada kada smo radili sa ovom setom, znači havarija. I da, kao što vidite, dobili smo ponovo slamu zato što jel te više je bilo slame. I to je dobro što su napravili, što ono može da mešaš oba. To je baš ekstra. Sad ćemo da dobijemo, znači, seno. Seno, slama, seno, slama. I evo ga, puni smo ponovo. Mnogo brži, mnogo bolje ide zato što jednostavno nema toliko redova. Lakše se i izbalira. Ma jednostavno 100 puta lakši posao kada imate manje redova da uradite, jel? Ovaj ovdje red baš nisam najbolje pokupio, koliko ja vidim. Nekako mi je mnogo pljosnat, kada će ostati iza mene ostaci sigurno. Da, kao što možete vidjeti, zapravo i nije. Malo je možda ostalo. Pokupi ja balu ponovo. Bože Petra, šta ja radim, e? Ajde da pokupimo to što nam je ostalo, pa zapravo nije nešto ni puno ostalo, čovječ. Gledajte kako to izgleda. Ne, brate, pokošeno, sređeno, par excellence. Idemo sada i sa ovim ovdje redom da vidimo da li ćemo uspjeti sve to da pokupimo profi. Ili će da nam opet ostane onako malo. Op. Malo će nam faliti. To možemo da pokupimo odavde ovo. Vidješ, malo će nam faliti čak. Evo ga, puno. To je to, pokupili smo i ovaj ovdje deo. E sad idemo da pokupimo ovo sa strane, do ograde što je bilo. Moramo samo da pazimo na ovu balu ovdje. Ali brate, mi smo profesionalci, ne pravi to nama problem ništa. Kao što možete da vidite, vrlo profesionalno i pušteno. Ma to je to, brato. Možemo sada odmah da krenemo odavde. Mislim da će biti eventualno još jedna balica. Naravno, primetili ste da ima manje bala nego prošli put. To je zato što prošli put smo imali 2 košenja, a ovdje smo imali 1 košenje. Ali naravno ne smemo da zaboravimo ni onu njivu tamo gore. I nju ćemo da rešimo danas. Naravno, ostalo je tu malih komada, ali tu ono relativno nije ništa. Tako da pokupit ćemo ovo ovdje na kraju što je ostalo i to je to. Idemo da se bacimo na sljedeću livadicu pa da vidimo koliko ćemo imati ukupno bala. Mislim da smo vam imali koliko, 4-5, tako nešto. I ovdje sam skonto, ljudi, prečicu. Znači kako brzo da dođemo do one tamo njive, znači samo prođemo kroz onu šumicu onako lađare. I to je to, bato. Evo, već smo stigli, znači nema, brate, prof. Ali brzi ovaj Belarus, znači ide ko munja. Možda najbolje da krenemo ovako sa ovom ovdje. Lajnom. To je to. To je sređeno.
Opa, a odmah pokupimo ovu ovdje liniju. Da ne znam kako ćemo ovo ovdje da pokupimo. Biće to malo teže. Evo ga, već je puna balirka. Brate mili, znači havarija, ljudi moji. Baš dosta bala imamo. Imamo da krenemo odavde. Da uzmemo sve. Svo ovo seno je naše. Sviđa mi se jako ova njiva ovdje. Ne znam ljudi da li si vama sviđa, ali meni je baš ekstra. Zato što je pogled prelep odavde. Vide se sve one planine, vidi se naša farma ovako odozdo. Gledajte vi samo kako ovo izgleda. Znači jednostavno prelepo, onako ste skučeni između planine i ravnice i baš izgleda prelepo. Evo ga, još jedna bala je tu. Idemo da izbacimo otprilike ovdje. Će nam samo malo zeznuto da se okrenemo ponovo. Probamo odavde. Samo da pokupimo ovo što nam je ostalo. To je to. To je to, bratane. Onda ne bi bilo loše da se uzme i neka veća balirka. Da može da bude šira. I ovo na kraju da sredimo. I to je to. Sada nam je ovo malo nešto ostalo. Mada mislim da nećemo imati za još jednu balu. A i sljedeći put kad budemo balirali. Ono, lagano će da bude još jedna balica. Znači, od ove ovdje livadice imamo 3 bale. Znači, skoro 4. To je super. I evo nas ljudi moji, idemo da ostavimo balirku nazad u garažicu i onda da vidimo da prodamo ova jaja i vunu i da konačno kupimo kuću. Tako, danas izgleda sve radimo sa Belarusom, znači Belarus se naradio pošteno. Idemo da zakačimo, idemo ljudi da stavimo jaja i onda i vune, mislim da imamo baš podosta vune smo dobili. Se razmnožavaju, znači jagnje se havarija. Evo vidite koliko jaja ima čovječ, imamo 4 palete, imamo i još pšenice, da hranimo koke, tako da ovo je stvarno super priča. Već ćemo znači to da stavimo ovako u jedan redić, neće to biti nikakav problem, tako samo da zavežemo, odlično. I idemo da zakačimo, to jest da postavimo vunu i to sve da prodamo. A bale ćemo da pokupimo nekom drugom prilikom, što ono već ih imamo podosta i mislim da nam više bala malte ne neće ni trebati, bar za skorije vreme. Znači imamo koliko 3 palete, ma sasvim okej, mislim da ćemo imati i više nego dovoljno da napravimo, ljudi moji, konačno novu kuću. Znači, šta je mi uzelo ovo malo? Nema veze, ajde, prodat ćemo i to malo koliko je ostalo. Sve ima da prodajemo, brate, no ova kućica se radi, ej! Joj, familija moja, jesmo se naradili danas, znači ko konjizardi, borazaru. Te sređuj travu, te baliraj, te ovo, te ono. Znači, borazaru, havarija. Idemo sada da prodamo ovo da vidimo koliko ćemo parica uzeti. I onda da vidimo koliko ćemo dobiti za ovu staru kuću i koliko će nas koštati sama nova kuća. Mislim da je negdje oko 50-60 hiljada eura, ali realno mislim da smo zaslužili konačno novu kuću da možemo normalno da živimo, a ne u onoj rupčadzi. Buraz, bukvalo, rađe bi spavao u Rakovici nego u onoj kući na onom krevetu, znači, ili kič me boli svaki dan od onoga. Sklonim ove gurtne. Au, ljudi, znači, od jaja smo dobili masne pare. Samo 25.000 smo dobili, znači, za 4 palete jaja i 3 palete vune. Iskreno, odlična pričica. Sada idemo da se uputimo do naše farme i da prodamo staru i da napravimo novu kuću. To je to, familio. Idemo da ostavimo prikolicu. E, sada gdje da ostavim, brati mili, ovog Belarusa. Ajde ovdje da ga ostavim, kod ovog ciklona. I da vidimo koliko možemo para da dobijemo za ovo čudo. Znači, znate kako to u farmingu ide, nažalost, nije baš ko u real life-u. Dosta je lakše. Znači, možemo da dobijemo 14.000 za ovu kuću, tako da idemo da je prodamo. Nema više kućice, kao što možete da vidite, samo je ovo ostalo. I ajmo da vidimo kako izgleda ta kuća koju ja želim. Znači ima tu par kuća, možemo da stavimo tipa u ovu kuću, ali realno, ljudovi moji, realno, jeste jeftinija, ali, gledajte vi ovu, šali se, znači ovo ne bi nikad stavio, vrati, šta je ovo, kako je ovu kuću osušati, poljubim. Ovu kuću sam mislio, ljudovi moji, da stavim, znači pogledajte kako izgleda, jednostavno je prelepa, samo nekako da je uguramo ovdje, da to bude par excellence. Evo tipa ovako nešto, da nam dođe tu do ovog putića i to je to. I to je to, ljudi moji. Malo moramo samo da sredimo putić okolo, sad ćemo to da popravimo. Znači, brate, kako dobro izgleda, nevjerovatno je. Ovako da sredimo malo puticen, prelepo.
ovako oko kuće. To je to. Znam, pišite mi dole u komentarima da li vam se sviđa. Radit ćemo mali sneak peek u kući. Možda ne bi bilo loše da čak sklonim ove od sveće ovdje što se nalazi. Ok, ovo malo, ali ovo veliko baš i smeta. E, tako. Evo, ljudi moji, da vidite kako izgleda kuća. Znači, imamo i garažu, možemo da otvorimo unutra i da sad nešto stavimo unutra. Naravno, može da se uđe i unutra u kućicu, ali neću ništa puno da vam pokazujem. Pišite mi dole u komentarima da li želite da uradimo house tour na balkanskoj farmi. Mislim da kuća stvarno apsolutno brutalno izgleda. Možemo da otvorimo čak i ovaj kao neki balkon. Tako da, pišite dole u komentarima šta mislite u kući, da li želite da uradimo house tourensi. Ali da, ovaj klip već dugo traje, tako da ovdje ćemo da ga završavamo. A vi ako želite još balkanske farme, like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Ćao!